dodatno potpirio vatru tu. Nisam ja ništa, nisam ni znao za to. Dobro, ti si posle ovde, kad se sve to izdešavalo, ti si dodatno palio vatru. Nije me nigde bilo, nego nema nigde veze, me nije bilo. Ali ti kažem da Anđela jeste počela, iznala mnogo laži. Zakuni se u majku da sam ja. Posle došao car, potvrdio mnoge stvari koje nisu istinite. Nisam bio tu. Jer je želeo ama to. Nisam bio želeo tu. Je krv, onda si ti došao tu, kada se desilo sve to. Ja sam bio na početku. Ko je došao kod tebe stao prvi? Ti. Ja to hvala od vas dvojice večeras. Čekaj, stani. Nisam posle ja to uradio. Ti spominješ Pecu, Necu, Bilala i spominješ ti i Ucu. Ja se družite. A ko je tebe spomenuo? A ko je se družite? Ili Bilala? Spominjite. Evo, prišli mi u pismu, ne možete ništa. A ko ti spomenuo? Pa nema, jedi, ja ću pa ih dovest. Pa ti spominje. Ja ću ih dovest pa da ih vidite, bit će vas na mosta. A ja ti garante, moja žena može da ti spuče na ruke. Čekaj, popuši. U svakom radu, što ti nam jebeš želim vas? Ok, evo i čista mira, preko se tvoje zapravo je rečeni. Ja ću vas guzit. A ti meni svaku raspravu, kad sami sjedimo, kažeš. Evo, vidjet ćemo. Šta se ti druži? Tebi se kurac u uku. Tebi ne mogu. Tebi burazi gledi hitu, sva ti vode može gledati. Što te me boli tvoja žena? Što te me boli prvo burazi? To bi bilo isto da vade mu kažem. Ja se s tobom družim, ako se ti budeš družio, bupam Sorom, s Aleksandrom, s ovim Soni. Kako nisi indirektno svaki put? Indirektno. Ja opet... Indirektno. Bravo. Bravo. Bitna je jako distanca, došlo do distancije. Ali to mi reci, da distanci sam, na distanci si, nisi mi drug, a ne, drag si mi, moj si, ovo, ono, a kako mišljenje ima. Kako imam ponašanje, kako imam ponašanje, ko je stao za tebe, ko te branio, nije bitno ko je stao, nije bitno ko je stao za njega, pričao najgore stvari kad je izašao. Zašto ja slušam? Nikice, stao je iza tebe par puta pa bio najgori prema tebi. Stao je iza mene par puta pa bio najgori prema tebi. Zavisno ste situaciju. Ne, mogu da ga pitam. Ako on ima tako mišljenje na tebi, što onda on sa sobom, okej, to ne kapira, to mi nije. Ako ti tako od početka ono par puta kad si ušao, pa si s njim imao te, normalno je da neko s kim se družiš, da, znaš, da se sporečkaš, da ne uš, to je no, ali vi ste baš sad, evo i sad pokazuje. I ti posle ovoga ćeš s njim najnormalnije. Zato što on meni posle dođe i svaki put on pušta ovo. Svaki put sa svima. Da. I onda sa kroz zajebanciju, a to posle uvredu. Ja mu kažem iljadu puta, ako ti mi rekao moj si. A čime sam te sad uvijedio? Dajmo sad koncerto danima. A čime danas? Jer koliko sam tjuće puta rekao, nemoj me će spominjati, ja ću raspravu s tobom, hoću da budemo dobro. Ja sam ja raspravio se. Koliko sam puta rekao, ti juče isto 10 puta kriječeš. A šta danas sam te danas ja vidu? Juče je kad justo isto kriječeš, samo kriječeš. A šta danas? Šta danas? Mali dečki, čovu, ono, ha, hu. Jesi mali? Jel imate performanse? Pa za tebe nisam, za tebe, ovo sam za vas. Bravo. Duplo mlađi, duplo jači. Bravo. Bravo, ja poštujem, to je tvoje mišljenje. Ja ti neću obzirati pa ti što se priključi njima da mi jebeš. Ko, a ko jebe, Matije? Ti jebeš ti ja jebe. A nemam ja veze s njima. Ti nemam ja veze s njima. A nemam u njih izračeš. A ti zemlje boli to sa se odruđi njima. Vidi raj, pojavljam ste. Da. Sudite, pojavljam po želji. A što da se ne družim s njima? Ne, nego mi psuješ njima djecu. Ali ne psuje. A ko ti psuje te osobu? A ko je tebe s ovo djecu? A ti si meni prvi i uzman. Niko ti nikto nije uzman. Kristijan, Bugarin, Zvezdan, Sana, ima Anđela, 10 ljudi ste izbacili. Ja tebe ne osporavam. A ti mi jebi mater. Hvala ti je jebo, druga, ti si bolest. Možda me popisite kurac svi. Evo, bravo, sad. Kako si ti, dobra. Dođi, evo ja ću doći. A ja tebe ne krivi. Da mi jebete malo ovo što ste rekli. Ja znam samo da je tebe ubio ovaj prostor ovdje, da nije dobar u glavi. Da se željen realiti, da se željen da budeš više. Nikad izađeš, svali ti što dođe. Samo vaš, to je sve. Još jednog ovdje izmjera. Pa kad kažem svojim,
tim kojim imaš drugačije mišljenje o njima, i oni će se biti gori nego mi. Care, dođi po kere, care, pobegu ti kere. Ko priča o tvojim drugovima? Ko su moji? Pričam ti o tvojim drugovima. Ja samo su djeca moja. Samo su djeca moja. Bože, dragi. Ja se vidi. Neću ti reći za ovo. Neću ti reći ovo, jer te poštem da te ne usere. Da ne bi morao, znaš šta da uradiš, da bi se oprao. Ajde, zvoli. Ti si rekao da ja nisam jedin. Ti rekao. Pa to ti si bolestan. Ti, gospođa, ste rekli da ja ne mogu vas da zajebam, a da se molim Bog. Ti si bolestan. Čipe, ti si bolestan. Ovaj čovjek. Priča podne stvari. Jeste, jeste. Ako možete da se oglasite da stane. A to nije u redu. Diskvalifikujte ga. Ovo traži diskvalifikacija. Oglasi se. Psuj. Diskvalifikacija. Ajmo. Ja sam ti samo rekao. Ajde. Ajde. Ma ajde. Da vas vidim. Ajde. Ajde. Kako se ponaša čovjek koji zašto pa te stavove? Kad me napadu. I monah pušku drži kad brani svetinju. I monah drži pušku kad brani svetinju. Da vam da da me vi cepate. Ja vam nisam zvezda slavni. Ti si ovdje cepao samog sebe. Zvezdan vam nikad nužnu reč nije rekao. Nije vas opsovo. Jebali ste mu sve. Djecu mu je dirao. Rekao mu da je dirao djecu. Rekao si mu da jebe godište čerke. Ti mu rekao. Da, to je istina. To je istina. A šta ja pričam? Istina da je bio sam neko kad godište njegove čerke. To je istina. To nije provokacija. To je istina. Dečko. Šta dečko? Ja ti saver druga. Šta dečko? Ja ti kum. Jel ti svako izlaganje mora biti 45 minuta svađanje s drugim? Normalno. Jedini koji je ušao u zadrugu da zastupa neke stavove. Neke. A jedini koji nije za jedini koji ne zastupa. Ti si lažni moralista. Jedini koji lažni moralista. Jer ne možeš biti još on kraj. A radiš drugo. Ja sam teo zborom da budem ispričao. Zastupaš jedno, a radiš drugo. To si ti. To si ti kao. Hvala lijepa. Mi smo još gori što se s tobom raspravljamo. Šta samo mu ne treba dati ništa. Malo vas je trojica. Pričaj, jebi nas slobodno. Roko Maroko, kome zima Roko? Dosti slobodno vam. A sad, ajde, ide. Ovo neko mora stati od vas. Kažem, paći se. Ajde, da ne budemo baš toliko bezobrazni situacija i kako jeste. Tako je. Nema potrebe da se dodatno svađamo. Čovjek koji zastupa stavove bi to trebao najbolje znati. Care, dođi po kere. Vi ste se meni umješali. Vi uvijek ću se umješati. Zubi ispali. Vi ste se umješali. Ti meni je spominješ. Vi ste se umješali. Nemoj me spominješ. Ne spominješ me ja se ne. Vi ste se umješali. Ja sam mi ne spominjam. Pa ti hoćeš da se umješam kad me spominješ. Ne, jesi rekao da su ti kera prebili, izbili mu zube. Jesi ti meni rekao? To je jako ružno što sad pričam. Jesi rekao da su ti prebili kera, izbili mu zube. Jako ružno što udaraš na traumu. Jesi mi rekao da su ti kera prebili. Meni je moj pas bio najbitnija stvar. A on kaže da sam ja kjer. Jesam ja kjer. Ti si kjer u duši. Što niste čuli da se kjera, ne da mu zube izbio. A moj kjer je imao 10 puta bolje duši. Zato kazam caru iz svog iskustva da dođe po svog kjera. Ja mogu da nastavim, pačice. Naravno, izvolite. Pecu, sad više ni reč. Ova mala sugestija ovih divnih mladih ljudi. Vidim da su jako organizovani i da su posle svakog svog izlaganja imali jedan blagi pogled preko selektora. Jako je bitno, koliko god bili talentovani za neke stvari, da budete dobro organizovani i meni je veliko zadovoljstvo što sam sam protiv vas. Rekao sam, distanca je jako bitna i verujte, ja sam na početku realitija bio prihvatio previše lično neke stvari i to sam veliku grešku napravio kad je ušla Čučićka, pa sam sve te probleme uhvatio i prihvatio kao svoje, gdje sam se stresirao i posveđao jako puno svojim ljudima ovdje. Trebao sam da to skapiram onako kako stvarno stvari stoje, da sam ja ovdje došao isključio zbog sebe, da sebe pokažem, a ne da ispravljam krive drine koje su iskrivile još krajem, odnosno sredinom prošle decenije. Ja nemam veze s tim stvarima, meni je jako drago da ljudima kada kažete istinu, kažu vam ko ste i šta misle o vama. Sve u životu recite ljudima, samo nemojte istinu. Kad kažete nekom istinu, reći vam šta misle o vama. Ja ničiji potro nisam, nikad u životu bio. Ja sam stav imam ovdje od prvoga dana, niti pripadam gornjem, niti donjem domu. Imao sam rasprave sa njima, imao rasprave s ovima gore. Isključivo se vodim istinom što su ovdje rekli. Imam tu neku dozu u sebi poganluka da im kažem u oči da ih se ne bojim. Bojim se samo Boga, koliko god su oni pozivali na Boga da udari u najmanje, ja to njima ne želim. Nek su njihova deca živa i zdrava, 100 godina i svi nek su živi i zdravi, pa i moji. Eto. Navešću kao najneprivlačniju osobu Mikicu Bojanića. Hvala lijepa. Maja Pazola. Ajde, okej. Paži. Maramice, nemojte bacati vlaše, može da prođe izmet, ali maramica ne može. Da znate. Okej. Dobar dan svima. Pa baci jedna kratka izmet. Ništa. Dobar dan svima.